Indeks vam garantuje da ste student, diploma da ste inženjer. Venčani list da ste muž, žena. Društvo vam nameće okvire vas samih. Ko ste zapravo vi? Da li je ego zdrav? Da li je poželjan? Pogotovo u tako jednoj važnoj etapi života kao što je studentska etapa. Dobrodošli u Novi Akademac. Žarko Trebješanin, psiholog, danas će odgovarati na pitanja studenata Univerziteta u Novom Sadu. Dobro nam došli i drago nam je što ste ovde sa nama. I meni je drago. Evo za početak, dok se studenti ne opuste, da samo razrešimo jednu nedoumicu. Da li je osoba koja ima jak izražen ego u isto vreme i egoista? Pa, vidite, ego je jedna vrlo bitna instanca u ličnosti, bitan deo. Čak to je onaj, da kažemo, neki središnji naš deo, najintimniji, na neki način možda nama najbliži, najvažniji. I naravno da je vrlo važno da taj ego bude dovoljno razvijen. U ostalom, neurotične ličnosti zapravo jesu one koje imaju neki problem sa egom. Ego nije dovoljno jak, nije dovoljno funkcionalan i otuda neuroza, znači više su prevladali neki nagoni, emocije i sl. Tako da za studente je svakako ego nešto što je neophodno i to upravo taj jak i zdrav ego. I što onda možemo da kažemo? Onda osoba egoistična ili je jak ego može biti dobar? Taj jak ego, u stvari, šta bi to značilo? Pa vidite da sad ne pričamo suviše abstraktno. Taj snažni ego, to je jedan sistem upravo tih, da kažem, izvršnih funkcija. Jel? Dakle, to je, uključuje i opažanje, uključuje pamćenje, učenje, mišljenje, procenjivanje, odlučivanje, volju i sl. Prema tome, bez toga zaista nema. Nema ozbiljnog rada, nema učenja, nema studiranja, ali nema ni dobrih međuljudskih odnosa. Tako da to sigurno ne znači nužno da je neko egoista. To ne treba mešati, jer egoizam je u suštini, da kažemo, samoživost. Jel? Dakle, to je osoba koja bezobzirno ide za tim da ostvari isključivo svoje sebične neke interese, čak na uštreb drugih. Čak ja mislim da često se meša egoizam i, ne znam, narcizam. To nije isto. Narcizam je u suštini samo zaljubljenost. Jel? Znači, sva energija, sva ljubav ide ka sebi i onda se taj ego uzmeša. Moramo praviti razliku. Tako je. Isidora, na koji način se ti boriš sa svojim egom? S obzirom na to da studiram glumu kod nas na akademiji i da je to kod nas glumaca poprilično izraženo, jer prosto to je, ja mislim, jedna od glavnih stvari koja nas i gura u ovom poslu i koja nas tera da idemo napred i da budemo uvek bolji, da se takmičimo ne sa drugima, već prvenstveno sami sa sobom. Ali dešava se tu i tamo da prosto kod nekog ta ego bude toliko izražen da onda ometa rad. A htjela sam da pitam profesora zapravo kada, u stvari, u kojim situacijama ta ego može da tako poraste, da počinje da smeta? Kada on prelazi iz dobrog u loše? Dakle, ja bih to ovako postavio. Nije problem da je ego veliki, mada sve su to metafore, jel? Nema tu veliki, mali. Ali problem nastaje onda kada mi zapravo imamo nerealnu sliku o sebi, kada mislimo da možemo mnogo više nego što zbilja možemo. I tu je problem u stvari da vi uskladite ili da mi uskladimo ono što su naše istinske mogućnosti, sposobnosti, talenti sa onim kakvu mi imamo predstavu o sebi i kakve mi ciljeve sebi postavljamo. Jel? Dakle, ne valja postavljati prevelike ciljeve, ali ništa manje nije ni dobro kad čovjek postavlja suviše niske cilje. Onda nikada neće dosegnuti ono što bi zbilja mogao i to je šteta. Radice, kakve ti ciljeve sebi postavljaš?
Pa ja pokušavam da sebi postavljam neke realne ciljeve. Što se tiče mog ega, ja pokušavam da ga usmerim samo ka sebi, da on popravlja mene i da onda tako budem pozitivna na svoju okolinu, a i da dosegnem te svoje ciljeve. Tako da trudim se da moj ego bude zdrav, da bih i stigla do tih ciljeva. Radice, da li si primio... Izvinjam se, mogu ja da postavim ovo pitanje? Zanimljivo je ono što kažete, vi pravite razliku između sebe i ega. Kako pravite tu razliku? Šta je to onda kad kažete mene i moj ego? Pa mislim da se osoba sastoji iz svojih misli, svojih osjećanja, samopouzdanja, volje, iskustava, svega što je do tada doživjela, a da je ego neki motor u toj osobi koja pokreće sve to što ona ima u njoj, a da je do nas da odlučimo šta će ona i koliko će ona da pokrene i da tu negde postoji granica između zdravog ega i preteranog ega. Da. Marko, da li se slažeš sa Radicom? Pa ja stvarno moram da kažem da boriti se sa egom, pogotovo u današnje vreme kada je cijela koncepcija samog smisla egoizma u velikoj meri izražirana i društveno isforsirana, pa moram da kažem da na neki način predstavlja i Sizifov posao. Jer tržišna ekonomija u kojoj mi trenutno živimo je u velikoj meri obrnula lično dostojanstvo čoveka i sve je prevagnulo na korist razmenske vrednosti. I ta ista ekonomija nam je na jedan vrlo jasan način propisala koje su to karakteristike i kvaliteti koje neko mora da posjeduje da bi mogao da egzistira u određenom društvu i da se snađe na odgovarajući način. E, Marko, super sada što si sad i to spomenuo. Kao neko ko dolazi baš evo sa privatnog fakulteta, koliko ti se često dešava da ljudi baš, da tako kažemo, povrede tvoj ego? Baš zbog toga što možda imaju predrasude o privatnim fakultetima i tako dalje. Iskreno da vam kažem, dešavalo se dosta puta, ali kako je vreme prolazio, naučio sam da se nosim sa time i stvarno, posle nekog vremena, prestao sam da obraćam stvarno pažnju. A kako si naučio da se nosiš sa time? Pa pravo da vam kažem, to je nešto što sam ja želao i to je bio neki moj, isključivo moj izbor, tako da sam smatrao da nikog drugog ne treba da se tiče zašto je moja odluka bila upravo takva. Meni je ovo zanimljivo, pa bih, ako mogu, malo da o tome. Možemo i naraditi. Vi ste beše sa političkih nauka, tako? Ja sam sa ekonomije. Sa ekonomije, aha, dobro. A ko je beše sa političkih nauka? Nije niko. A nije, stvarno? Aha, dobro. Jer to je jedno zaista pitanje koje je za socijalnu psihologiju, naravno za politikologiju i tako dalje, a to je da nije ego, nema isti značaj i čak nije isti koncept ega u različitim kulturama, u različitim društvima. Tako da zaista za ovo zapadno društvo, kome i mi pripadamo, zapadnoj kulturi, tu jeste takva koncepcija i ega i uopšte zahteva koje se postavljaju da vi u stvari drugog doživljavate kao konkurenciju. I onda vi morate da se izdignete, da budete veći, snažniji. Vi uživate u tome kad pobeđujete. Dok u drugim kulturama je mnogo bitnija vaša grupa. I čovek mnogo veći ponos osjeća. Nekada je on lično nešto ostvario. Recimo, to su neke istočne kulture, Japan, Kina i tako dalje. Nego kada je njegova porodica nešto postigla, kada je postigla na kraju kraja njegova nacija, država i tako dalje, i njegov tim. Dakle, više je naglasak na to mi, na grupu, nego što je kod nas. Kod nas je u velikoj meri upravo je ovo kultura koja naglašava individualizam. I mislim da ste to u stvari hteli da... A kako to da promenimo? I kako da počnemo da negujemo baš upravo to što ste rekli? Pa jeste, evo, vi ste upisali razne fakultete, ali svi ste imali već pri upisu jednu vrlo surovu borbu sa drugima. Ako drugi upišu, nećete vi upisati. Znači, tu se postavlja to pitanje da drugo gledate na neki način pomalo kao neprijatelja, kao konkurenciju. Tako da, to je nešto što postavlja kultura i društvo. I to, po meni, bilo bi dobro da ima ipak manje toga. I tu je taj surovi kapitalizam koji stvarno ide, što kažu, preko mrtvih, samo da se postigne onaj cilj, da se postigne pogotovo profit, što naravno nisu najbitnije vrednosti. Malo ćemo da zamenimo ovu priču o egu sa jednom jako zanimljivom pričom o Omladinskom kulturnom centru. Pogledajte.
Ćao, ja sam Edit, a ovo je Okce. U ulici Braće Jovandić broj 7 Mladi za mlade stvaraju jedinstveni omladinski kreativni centar jer njihove ideje bujaju i ne mogu da čekaju. Realizuju se sad. Okce je jedan multifunkcionalni prostor namenjen za podršku mladima. Najkraće rečeno, sa fokusom na mlade pojedince i na grupe mladih kako bi ostvarili svoje ideje, kako bi radili na unapređenju svojih veština na ličnom i profesionalnom nivou. Razmišljam o tome da sprovodimo program za mlade i gde mogu mladi u suštini da dođu i svoje ideje, znači neka društvena inicijativa ili čak i poslovna, da dođu i mi im pomognemo da ostvare te ideje. Da li to neke humanitarne akcije ili slično, dobrodošle su u svakom slučaju. Ovde može da se koriste računari, da se prave razne filmske večeri, manifestacije, da se druži, da imamo lunch prostor gde možemo da provodimo slobodno vreme. U Okce su pozvani svi sa željom da stvaraju nešto novo, te ako vam na fakultetu zafali praksa, Okce je idealno mesto za to. I samo u razvitku čeka na znanje i veštine mladih studenta. Pošto studiram arhitekturu, meni je ova praksa dobro došla, tako da prolazimo projekat od same prenamene, realizacije, rekonstrukcije do izgradnje, do same finalizacije, tako da mi je praksa bila preko potrebna. Tako da sigurno će značiti i meni, i mom društvu, i u mojoj struci da koristim moj prostor za naše potrebe. Mladi koji se odluče za to da postanu deo naše ekipe i da postanu društveno aktivni, upravo mogu sebi da doprinesu time što će obogatiti svoje iskustvo i to im naravno znači za dalje usavršavanje. Okce redovno odgovara na poruke. Možete im pisati na Facebook stranici ili doći u njihov prostor po iskustvo iz prve ruke. Nasmejana ekipa vas zove. Dođite u Okce! Bravo za ovu mladu ekipu. Sreću im nećemo poželeti jer im ne treba. Imaju već dovoljno entuzijazma, volje, inicijative, a i vredno rade. Sofija, ja sam videla da si se ti javila pre rubrike, pa voljeli bismo da čujemo da li postoje neki trenuci eto, u tvom životu kada si ti shvatila da je možda, da tako kažemo, tvoj ego preuzeo tvoj život, da je postao, da tako kažemo, nekontrolisan. U kom trenutku si to primetila i kako si se izborila sa tim? Pa ja mogu da kažem da meni ego u životu podjednako pomogao koliko i odmogao. Pomogao mi je kada sam otišla da studiram inostranstvo. Susrela sam se sa dosta timskih radova i u početku se te neke moje ideje i neki moji predlozi nisu toliko vrednovali i uvažavali. I stalno sam se povlačila misleći u redu, Sofija, ne razumeš, možda se oni bolje razumeli profesora. Ipak je to njihov jezik, njihov mentalitet. Aha. Međutim, meni je to vremenom počelo da smeta i prosto smatram da je ego upravo bio taj koji mi je pomogao da se izborim za neko svoje mesto u toj grupi, za neka svoja prava. Opet, sa druge strane, nisam bila dovoljno otvorena za neke savete prijatelja i porodice koji su se ticali mog zdravlja, koji su se naravno posle ispostavili kao tačni, ali prosto moram sebi da priznam da nisam u pravu stalno i da nisam ja ta koja sve zna i stvari dođu na svoje mesto. A šta ti je pomoglo da to shvatiš? Da je okej nekad ne biti u pravu i... Pa upravo to što su mi stalno svi govorili, Sofija, ne možeš biti stalno u pravu, moraš da shvatiš da jednostavno, ja nikad nisam sumnjala u njihove najbolje namere i samo sam morala toga da budem svesna. Nikola, koje oblike ponašanja si, na primer, nekada primetio i kod sebe, a šta je to što ti ponekad i zasmeta kod drugih ljudi, a naravno i dalje pričamo o egu? Pa ovako, mislim, kod studiranja režije i glume, ego je, kao što je Isidora već rekla, malo prečesto preizražen. Da. E sad, što se tiče režije, često mi se dešavalo da shvatim koliko se neprijatno osjećam što namećem svoj ego drugima, da bi oni radili svoj posao onako kako ja mislim da treba. I onda bih se često osjećao neprijatno zbog toga, ali sa druge strane, bih se nekad osjećao jako zadovoljno jer bih shvatio da ta tvrdoglavost nekad i možda, uslovno govoreći, i sebičnost istaraju stvar do kraja tako da ona bude dobra i da svi budemo zadovoljni. Znači, važno je osluškivati. Jeste, jeste. Izuzetno je važno osluškivati. Ako mogu da kažem ja nešto o tome,
Vidite, stvaranje bilo nekog pozorišnog komada ili ne znam, filma i tako dalje, to jeste kolektivni rad. I tu, to je baš dobar primjer, ja bih rekao uopšte za neki timski kolektivni rad, a ovo je izrazito što zaista reditelj je taj koji određuje, imate tako i tako da odigrate i to stvarno deluje malo kao u vojsci, kao naređenje, kao ovaj je komandant, što i jeste. Ali može se i to rešiti. Ja mislim da vi možete glumce pitati šta oni misle, kako bi trebalo to da odigraju, pa tek ono da im kažete. Jel? Tako da to je jedan način. A drugo, vidite, tu je problem kada neko samo nameće svoje mišljenje, ali bez objašnjenja. E, to je onda ono autoritativno, jel? Čak autoritarno, jel? To mora tako. Mislim da kada se objasni i kada čovjek vidi da je to zaista najbolje rješenje, da onda nema tu problema i nema, da kažem, sujete. Ta sujeta jeste tu ono što može da bude prepreka. Ja bih rekao da taj dijalog između glumaca i reditelja zapravo možda napravi upravo nešto jako dobro. Jel? Znači, dijalog pravi, konstruktivan. A to je važno i u životu, ne tako samo je, dakle, da čovjek u stvari na neki način suzbije svoju sujetu i stavi da je taj zajednički cilj na prvom mjestu. Onda zaista mogu da se sasvim lepo usklade i različiti pogledi. I sad dolazimo do onoga što isto povezano sa egom, a to je taj egocentrizam. Znači, egocentrizam je jedna pojava koja se obično pripisuje deci. Kaže, dete sve posmatra iz svoje perspektive. Jel? I kad pitate, ne znam, dete, jel, koje naravno ima brata, pitate ga, imaš ti brata? Kaže, da, imam. A tvoj brat, da li ima brata? Ne, on nema. Zašto? Zašto možda da se stavi na poziciju brata pa da sebe sagleda kao brata od svog brata. Jel? Međutim, kažem, to je, nažalost, jedna pojava koja nije samo baš za decu karakteristična, nego i mnogi odrasli su vrlo egocentrični, neće da, prosto što se kaže, da se stave na poziciju drugog, da pogledaju očima drugog, da stanu u tuđe cipelo, kako se kaže, pa da onda malo drugačije pogledaju nego isključivo iz svoje perspektive i smatraju da je to apsolutna jedina perspektiva. Jelena, da li si često primijetila ovo u svom okruženju, ovakve pojave? Pa da, svakako. Često sam se susretala sa odraslim ljudima koji su, na primjer, prijatelji mojih roditelja, da su egocentrični i da njih ništa ne zanima u okruženju i onda samim tim nameću i drugima to njihovo mišljenje. I eto, htjela bih da ispričam jednu pričicu šta se meni dogodilo. I sad, ne mogu da kažem da su na mene baš potpuno uticali ti egocentrični ljudi, ali kao da su se trudili da nametnu svoje mišljenje na nešto što ja isključivo želim. Znači, od malena sam htjela da budem modni dizajner i dalje to želim i baš jako želim. I međutim, moji roditelji, kao i dosta njihovih prijatelja i naša šira porodica, oni su pričali da to jednostavno nije za mene, da ne treba time da se bavim, da je ovo ipak Srbija, da ne treba da živim jednu bajku i da treba da gledam realno na život, da se bavim nekim prosječnim zanimanjima od kojih ću imati čistu zaradu. A kod mene se pojavila ta čista ljubav prema tom zanimanju od kad sam bila mala i tu nije bilo nikakvog interesa i nešto što bi moglo da utiče sad na tu moju želju. I ne mogu da kažem da su moji roditelji bili egocentrični, da su htjeli da nametnu svoje mišljenje, da je nešto bolje. Ne, oni su htjeli meni samo najbolje za mene, kao što i Sofija isto rekla. Međutim, oni nisu shvatili da se iza toga svega krije jedna ljubav prema tom zanimanju. Šta si ti uradila? Pa ja sam prvo krenula na pripreme za scenski dizajn jer sam shvatila da ne postoji šansa da njih ubedim da me podrže i da tu prosto nemam šanse. Ja sam probala da se pripremam za scenski dizajn, shvatila sam da ja to isključivo ne mogu da studiram jer jednostavno to nije to za mene. Jednog jutra sam se probudila i shvatila sam da definitivno moram studirati modni dizajn i poslala sam e-mail u kojem sam pitala da li oni daju stipendije studentima jer su cene... A gdje ste studirali to? U Beogradu. Na akademiji? Da, Akademija Deluso.
cene za studiranje tako nečega su onako više neprihvatljive za, nisu bile prihvatljive za mene, da. I pitala sam za stipendiju, oni su mi rekli da mogu da konkurišem na jedan konkurs, to sam uradila i posle mesec dana javili su mi da sam ja dobila tu stipendiju. To je bilo prosto nekako neverovatno i za moje roditelje i za mene. Ja sam bila sigurna da ja to mogu i bila sam sigurna da ću ja to uspeti. Ali kada ste u okruženju ljudi koji vam žele najbolje, a shvati da to nije dobro za vas, jako je teško izboriti se sa takvim ljudima, iako je to od njih najbolje. A tebi je upravo i ego ti je pomogao, upravo i gurao te napred. Da, i dalje, profesor. Naše čestitke zaista. To je lepo. I evo, opet da se sad vratimo na ego, ja mislim da je ovo sasvim lep primer da znači, nije pogrešno biti jak, imati snažan ego i biti uporan, biti postojan u svojim nekim željama. I još nešto, da uvedem sad još jedan pojam koji je vezan za ego, nije sve jedno da li mi neki posao obavljamo zaista što ga volimo sa tim da je ego uključen. To se kaže ego uključen. Ili ga obavljamo rutinski, ili ga obavljamo zbog nečeg drugog. Jel? Dakle, da bi dobili novac, da bi zaradili platu, da bi ne znam, ja imali neku slavu ili ovo ono, ali najbolje je zaista to. I ovo je stvarno lepa i rekao bih ohrabrujuća priča. U osnovom ja znam to i meni su savjetili kakva je psihologija, pogotovo kad se ja studirao, malo ko je znao što ošte radi psiholog. Jel? Ali treba zaista istrajati u svojim željama, namerama i to je onda najbolje obavljati posao koji volite i koji vam je zadovoljstvo. Sidora? Imam dva pitanja. Jedno pitanje je ta granica između, kako smo rekli, malog i velikog ega, odnosno dobrog i lošeg, kako zapravo trenirati svoje ego, kako trenirati sebe i kontrolisati sebe na najbolji mogući način, da budemo dobri i za sebe i za ljude oko sebe. A drugo pitanje, ajde kad odgovorite sebi. Ajde, jedno po jedno. Da, da. Pa vidite, kao što mi, ne znam, vežbamo svoju telesnu snagu. Jel? To kad neko vežba mišiće, to je svima sasvim jasno i deluje normalno. Jel? Ali verujte, isto tako i te naše sposobnosti. Pa vidite, opet da kažem, ego je jedan naziv za jedan čitav sistem funkcija koje vi možete da poboljšate. Dakle, možete vi da vežbate i svoju volju, svoju upornost, možete da vežbate i da bolje mislite, da bolje pamtite i tako dalje. Sve to i naravno da vežbate vašu fokusiranost. Dakle, da kad se usmerite na nešto, da zaista se usmerite na to i da onda terate do kraja. Voleli bismo da čujemo jednu konkretnu vežbu. Pa da vam kažem, evo još jedan mali savjet, mada ne volim da dajem ovi savjeti, jer ništa to ne znači. Ali uvek je dobro da postavljate ciljeve koji su realni. Znači, to je ovako da kažem opšte. Naravno, svako zna, zato kažem, ne vredi ti savjeti koji su opšti neki recepti. Ali najbolje je postavljati dovoljno visoke, ne previsoke zahteve sebi. I zašto? Jer ako ne uspete, to onda porazno deluje. To može da vas obeshrabri. Znači, postavljate, da kažem, u početku niže zahteve, pa onda sve više i više, ostankajem kao i sve što kada vežbate. A važno je i realno sagledati sebe. Naravno, važno je da. Ali kažem, kad imate taj povratni odgovor, kada vi uspete, ništa bolje ne uspeva nego uspeh. Evo, vi ste upisali, to je vama veliko ohrabrenje i sada to ide sve mnogo, mnogo bolje i lakše. Evo, dok Isidora razmisli, Marko. Želeo samo da vas pitam sad na osnovu ovog što ste rekli. Pošto u današnje vreme maksima koja je važila cogito ergo sum u velikoj meri moramo priznati je obezvređena. I ona je zamenjena maksimum habito ergo sum. Pa kako vi gledate na to i da li mislite da je to na neki način nesreća čovečanstva uopšteno? Da. I kako se uopšte vladati svojim egom ako znamo da smo na neki način automatski unapred predodređeni na propast? Mm-hmm. Tako da kažem. Pa vidite, naravno čovek ne može da se drži ni samo toga cogito ergo sum. Zašto? Što čovek nije samo
intelektualno biće. Jel? Mislim, mi i tekako je važno da dobro mislimo, da pamtimo, da operišemo ove simbolima i slično, ali čovek osim toga ima neke još vrlo bitne dimenzije, ima nagone, ima emocije, ima imaginaciju, dakle čovjek je u stanju da zamišlja. To prevazilazi taj racio. Također, bilo bi pogrešno da čovjek sebe svede na robota. Jel? Roboti mogu mnogo bolje, savršenije i brže da rade to što bi čovjek mogao da uradi, ali čovjek ima nešto što ne može robot i to treba čovjek da radi. Mnoge stvari vam se ne dopadaju u društvu, jel? Jasno. Ali vi to nećete promeniti sami nikako. Možete svi da imate mišljenje da nije dobro, da bi trebalo i kako bi trebalo. Znači, bez neke kolektivne akcije, bez angažovanja društvenog, ma šta vi mislili o tome, nećete moći ništa da uradite. Hvala vam puno na ovom razgovoru i na dobrim savjetima koje smo danas dobili. A zahvaljujemo se i prijateljima naše emisije, Srpskom narodnom pozorištu i Areni Cineplex koji nagrađuju studente kartama. Dragi akademci, verujemo da smo evo i ovim razgovorom probudili lavinu misli u vama, a svakako vas ostavljamo sa jednim jako teškim zadatkom, a to je da radite na sebi i da naučite da procenite kada je ego vaš prijatelj, a kada je neprijatelj. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.